moram da budem iskrena, nisam baš oduševljena. Stvarno, ja još manje. Branka misli da su još mladi, nisu završili studije. Janko, meni nije potreban prevodilac. Kad su deca rešila, mislim šta se tu može... Možemo im pomoći. Kako, financijski mislite? A sad, pomoći ćemo neliko koliko možemo, mi baš ne možemo mnogo. Sa vašim profesorskim platama ne možete vi ništa. Možemo savjetom. Savjet je često najdragoceniji. Janko, dogovorili smo se da ja govorim. Ne, čekajte, kako mislite vi da dajete savjete, ja da ih hranim? To ste lepo smislite, ovako dobro. Ne, nismo o tome mislili. Sve je meni jasno, ste vašeg čedu tako vas pitali. U pitanju je nesporazum. Čuti. Dakle, nisam se iznenadila, stvarno sam vas baš tako zamišljala. Ma nemojte, a ja vas uopšte nisam morala da zamišljam. Ja sve znam o vama, dobro sam se raspitala. I mi smo se raspitali. To jest, Branka se raspitala. 10 godina kapljete komšinici koje stanu ispod vas na glavu i nećete da je popravite. Jako fini ljudi, jako fini. Gospođo, mi smo 5. generacija intelektualaca u Beogradu, a vi još uvek mirišete na Kragujevac. 5. generacija u Beogradu i dogurali ste do profesora srednje škole. Jako alal brzina i pedigre. Janko, što se mene tiče, ovaj razgovor je za mene završen. 100% saglasno. Oprostite, moram da vam objasnim. Objasnite vašoj Branki, meni se sve objasnije.